definitivno jedna od najzanimljivijih situacija je kad je komšinica oko 2-3 popodne me pozvala i pa molim te, jel možeš da dođeš odmah, moram da se uključim online, jel možeš, molim te da dođeš da mi pričuvaš dušan. Ja sam rekla nikakav problem, a ja sam pritom stavila ručak, znaš, pored i onda sam ja onako sa šerpom u lift i otišla kod nje, pričuvala njeno dete, skuvala ručak kod nje u stanu i svima je bilo dobro. Zbog čega smo se prijavili? Zato što uglavnom se lepa druženja i komšijska druženja neguju u manjim sredinama. Više takvih druženja ima u selu. I mislim da se naša zajednica, naš komšiluk izdvaja baš po tome što negujemo to neko tradicionalno druženje. Jedni drugima pomažemo, jedni druge štitimo, brinemo i o svojoj deci i o komšijskoj. U principu radimo zajedno. Pre ovoga živela kao podstanar u nekim zgradama gde prosto nisam znala ko mi je prvi komšija. Ovde je situacija potpuno drugačija. Da nije strašno upoznati se sa komšijama jer imajte hrabrosti, nekad se ljudi stide, nekad nemaju vremena. Prvo smo se znali po profesijama, po zanimanjima. Ovo je psiholog, ovo je logoped, kasnije smo tek se upoznali. Pa nisam očekivala da će se to desiti, jer tek sam se uselila, nisam imala još decu. Da su u stvari vezala deca prvo. Tako smo krenuli napolje sa njima i tako smo i krenuli. Da sedimo i da posle kafe, posle sve ostalo i tako dalje. Mi se skupimo, svi ponese svako sve šta imamo kod sebe, koliko smo u mogućnosti. Mi smo tako za žurke neke večito raspoloženi. Imamo finu ekipu koja je onako baš uvek digne atmosferu. I uglavnom imamo vesele komšije koji vole i da zapevaju, iako možda nemaju baš smisla, ali vole. Pa ne znam, mi sve rođendane uglavnom dečije proslavljamo zajedno. Deca su nam baš različitih uzrasta. Svaki rođendan je na drugačiji način obeležen i zanimljivo je to što svaki rođendan proslavljamo tu na našem mestu ispred zgrade. Pa nije teško da se zna tačno ko šta pravi, čije je najlepše, recimo, najlepše kolači, najlepše torte pravi Jelena komšinica. Zoka pravi najbolje kiflice i slane i slatke. Pa ja volim kad moja baka pravi tortu, ali volim i komšije. Gledali smo da nam taj sprat, lift, hodnik bude dvorište i mi smo nekako to postavili kako nama, kako bi bilo lepo za sve. Od nekih slika, satova, cveća. Zaista smo tu uvek jedni za druge. I kad ide dobro i kad ide onako malo lošije u životu, tu smo. Pa družimo se ceo život, bukvalno oduvek. I svaki dan izlazimo ispred zgrade, tu se okupljamo. Pa smo napravili mrežu za odbojku, tu stalno igramo i stari, i mlađi, i roditelji, i deca. Nikada ne vraćamo prazan tanjer i još dodajemo tanjer. Jer uvek stavimo nešto od hrane, slatkiša, grickavica. Kolače, torte, pizza, sve što je za jelo. Testo. Najbitnija moja možda poruka, kao i za neke druge stvari, gde sam išao istom logikom, je uključivati decu u sve. Da znaju da na taj komšiluk mogu da se oslone kad im treba za bilo šta. I to mi je nekako najsnažnija možda poruka za celu ovu priču. Jer sutra će ta naša deca biti komšije i to je poenta cele priče.